U onom prvom našem uvodnom studiju odavde iz Beleka dali smo mu neku malu minutažu, nismo mogli više, a on ima toliko toga da vam ispriča. Ivica Ilijev je ponovo sa nama. Ivice, zdravo, dobrodošli. Zdravo Dijana, zdravo Filipe. Prvo da vas pohvalim, Dijana, kao i uvek izgledaš fantastično. Hvala, ja ću tebe stylinga, svaki put stylinga vam je dovoditi u studio, znači stalo su pohvale. Prošli put ste bili u crnom, sada ste crno-beli, idealno. I svu vašu ekipu, predivni ste, napravili ste nešto spektakularno, a moram pre svih da pohvalim Ivana Radulovića, koji je ovo osmislio na jedan spektakularan način. Vaša televizija je podigla, ja mislim, i sport na viši nivo i jednostavno, igrajući u inostranstvu i gledajući sve ono što koliko može televizija da podigne fudbal i da ga učini boljim, atraktivnijim, priželjkivao sam da se to desi i u Srbiji. Vi ste stvarno krenuli tim putem i jedno veliko i hvala i samo napred. To je to. Da, pozdravlja Ivan Radulović, kao što možeš vidjeti. Zahvaljujem se na lepim rečima. Imam pitanje za početak. Evo, nešto smo razgovarali pre početka, pre uključenja. Interesantan sagovornik za mnoge teme, ali pre svega za one koje najviše interesuju navijače, čini mi se. A zbog njih smo na neki način i ovde, je li tako? Pa naravno. Govorili smo pre, to je bilo pre 11 dana već, toliko je prošlo, pred Zagrebje. Šta se dešava sa pojačanjima, sa odlascima, dolascima, i tad smo samo zagolicali maštu kada je Umar Sadek u pitanju. I sad se opet pominju neke priče. Šta je s njim, kolika je njihova klauzula, jel Partizan možda dobio još 15 miliona skoro od njegovog transfera u nekoj budućnosti? Pojasnit ću malo tu, pošto vidim da je svima, većini nejasno stvari. Partizan je napravio jedan fantastičan posao, pre svih generalni direktor Miloš Vazura, koji način na koji vodi financije kluba je neverovatan, da u vremenu, možda i najgorem, kada je evropski fudbal u pitanju, Partizan je jedan stabilan klub. Partizan je prodao Umara 5 miliona plus 40% od dalje prodaje, a 30% je fiksno ako klub uđe u prvu ligu. Dakle, 30%. 30% je 3 miliona, to je fiksno. I ostalo bi još 10%. Tako da i sa bonusima koji ona pragu da ih ostvari, još milion. Tako da u suštini minimalna zarada je 9 miliona plus 10%. Što sam po sebi je najveći transfer u istoriji srpskog fudbala kada je strani igrač u pitanju. E sada, potencijal njegovog transfera ili zarade Partizana u ovom trenutku je nama najidealniji da Sadik ode u ovom prelaznom roku. Da. Ili čak, nažalost, ovo govorim, nije sportski ni fair play, da ga prodaju, a da oni ne uđu u prvu ligu Španije. Zato što kako igra i koje se cifre vrte, Partizan može potencijalno da napravi najveći transfer u istoriji Balkana. To može biti 20 miliona. I preko 20 miliona. Tako da sve zavisi, cifre koje se pominju između 40 i 60 miliona. I zamislite, tu bi se sam skinulo tih 5 miliona koje je Almerija već dala Partizanu, i zamislite na nekih razlika od 55 miliona 40% Partizanu. Mislim, sve to zvuči nerealno, zamišljamo, ali to su činjenici. To je realnost kada bi Almerija to dozvolila. Međutim, on im je najbolji igrač na pragu su ulaska u primeru. Oni znaju da će tu cenu imati i na leto, tako da sumnjam da će ga prodavati sada, da ostanu bez najboljih igrača, a ujedno da daju mnogo više nego što bi to dali na leku. U nekoj naravnoj, da, varijanti. Ali u svakom slučaju negde između 11, 12, možda i 13 miliona bi trebalo da bude zarada Partizana. Neki minimalni profit, da. Ivice, sigurno ste ispratili, kada pričamo o tim transferima koji su onako prilično interesantni, ovih dana u Turskoj, dok smo mi ovde, bilo izuzetno aktuelno to što je Mesut Ozil došao, kolika mu je plata. Komentarisali smo one avione, 300.000 praćenja. Da, pratili ga, jeste. I jedna interesantna stvar, u medijima se pojavila informacija da je klub organizovao da mu navijači putem SMS glasova praktično isplaćuju jedan deo plate. Koga biste vi da možete putem SMS glasova doveli u Partizan? Tačnije, da navijači daju deo plate za neko igrača. Ja verujem da sam negde istog razmišljenja kao i većina navijača, da bi to bio povratak možda Leonarda. Eto, da kažem, od onih
da kažem, stranaca koje sam dovodio i možda, i sigurno ja verujem kako sad izgleda, i najbolji možda strani igrač. Sad ste da pitam, koji, je li definitivno najbolji? Pa, Kleo je tu konkurencija, čini mi se. Ne, igrao sam sa Kleom. Niko nije pravio toliku razliku individualno kao on. Kleo je fantastičan igrač, svi su Sadik, ima godine, Suma, nebitno, i Ricardo kao napadač, i Everton neki zadnji vezni, i nekada Morira igrao sam i sa njim. Znači, to su sve neki veliki igrači, ali on je neka posebna dimenzija i da je samo malo drugačiji u glavu ili temperament, ili možda neku godinu da je bio mlađi kada je bio u Partizanu, verujem da bi on bio ubedljivo najveći transfer ikada. Jeste li i dalje u kontaktu sa njim? Pa, putem SMS poruka, ali da moram priznati da jedno možda poslednjih 7-8 meseci od kada je krenula ova korona nisam. Mi ovaj naš studio radimo ovde sa jednog krova, praktično kod tribina stadiona na kojem će Partizan igrati i ovu drugu utakmicu, na kojem je igrao i ovu jutarnju. Ivice, ovde izuzetno blizu se nalazi i teren na kojem će Crvena zvezda danas odigrati svoj meč. Jeste li ikada bili u situaciji da su večiti rivali tako blizu? Pa, zahvaljujući vama, fizički nikad bliže nismo bili. Ivanu Radulović. Ivanu Raduloviću, naravno. Ovaj... Pa, je li to plaćena reklama? Nisam malo čas stigla da pitam. Pa on je mahao nekim papirićima. Dobro, da obećavao, znači. Obećavao. Ali mislim da sam dobro video. Mislim da sam dobro video. Videli smo i mi nešto, potvrdit ćemo, svedoci smo. Da. Uglavnom, najbliže do sada. Najbliže do sada. Ceo ovaj projekat je fantastičan. Jedna predivna stvar, popularizacija fudbala. U tom periodu kada je pauza i kada jednostavno nema ničeg interesantnog, vi ste napravili da to sve izgleda onako evropski. Hvala, svakako. A projekat Partizana, kada govorimo o ovim pripremama, kako je to sve izgledalo i koliko ste zadovoljni generalno urađenim tokom ovih, evo sada već 14 dana? Pa ja... Sad da pričam, a da ono kaže da ne čuje zlo. 11. pripreme su mi... onako vezane na ovoj funkciji sa printijom. Mislim da nikada profesionalnije nisu bile na višem nivou. Cela organizacija je maestralna i igrači su prihvatili sve Saletove ideje. To izgleda onako kako smo želeli da izgleda. E sad, naravno, umor, jednostavno... Prvi put, nikad manje, kraće pripreme vremenski nisu bile. Ja mislim, samo u 4 nedelje smo trebali sve da spakujemo. Ali igrači su to podneli na najbolji mogući način. Ono što je najbitnije, evo pričamo pred poslednju utakmicu, niko nije povređen. Svi deluju više manje spremno na nekom nivou koji priželjkujemo. Naravno, uvek ima nekih oscilacija. Baš smo gledali i Bajbeka i slušao sam šta priča, tako on je jedan od tih koji treba da nadođu, ali u principu gro ekipe je na onom nivou na kojem smo priželjkivali i verujem da će nastavak, da će ovih 6 meseci biti mnogo bolji nego prethodni, ali da uzmemo da smo poslednjih 8 utakmica imali 8 pobjeda, verujem da ćemo tako nastaviti i ući u sledeću sezonu evropsku i neku takmičarsku na onako najvećem mogućem nivou koji sam ja, kada sam dolazio pre 5 godina, zamislio, i verujem da će to biti onako najtakmičarski Partizan. Ja sam imala priliku da bukvalno iz istog dela stadiona pratim sa vama onu utakmicu kada je Partizan desna, čini mi se. Da. Toliko ste imali reči hvale stvarno na to meču za igrače Partizana. Meni je ostalo... Ali za mene posle. Za tebe su isto puno hvalili, da. Od Zagreba si mi ljubimac. Ovde samo ja nisam očigledno platila ove pohvale. Ali ti ni nemaš potrebu. Hvala, Ivice, hvala. U centru pažnje, da. Uglavnom, nekako mi je ostalo u sećanju sledeće, više puta izrečeno, bravo momci, bravo za fudbal. Čini mi se da je to upravo ono što u ovom prvom delu sezone je nekako, hajde da tako kažem, svi su se tražili, falilo. Falilo je to. Pa definitivno, evo, samo da uzmemo pogodak protiv Desne, to je jedan nivo Lige Evrope, ta utakmica, gde
protivnik nije stvorio ni jednu šansu, a samo uzmite taj pogodak na kojem je to nivou i shvatit ćete ideju kako će Partizan da igra. Možemo da očekujemo još mnogo toga od Bajebeka. Malo pre smo čuli njegovu izjavu, evo sada da se možda nadovežemo na to. Prvi gol, jel, koliko je to bitno za njega? Evo, s njim pa za svakog svaki napadača dan, je bitno kada postigne prvi gol. Dok ga ne postigne, on ima tu neku tenziju, tremu, nelagodnost. Međutim, on je, iako ima 27 godina, već dovoljno iskusan igrač. Sa neverovatnim tehničkim kvalitetima. Mislim da takvog tehnički potkovanog špica nismo imali kada pričamo o strancima. Ja sam gledao mnogo njegovih utakmica i sećam se jedne za Paris Saint-Germain protiv Toulouse-a, gde on postiže fenomenalan gol za 1-1, bilo je tu, mislim, 1-1 završena, i gde njemu Zagreb priskaču jedan Cavani i Verratti. Mislim, zamislite da igrate na tom nivou, postižete golove. Znači, sada, što nije ostao na tom nivou, ne bi ga imali nikada ovde. Šta je to falilo? Vi nekad morate da rizikujete. On je platio cenu neigranja zbog korone od februara meseca u Holandiji, gde je imao ugovor, se fudbal nije igrao i jednostavno bio, njemu istekao ugovor i bio je slobodan igrač bez nekog treninga. Taj individualni trening, morate mnogo psihički da ste jaki da bi on bio na nekom visokom nivou, a i takav on ne može da nadomesti trening sa ekipom. Njemu je to falilo, došao je, imao je preveliku želju, možda smo ga ranije gurnuli u vatru nego što je trebalo i njegovo telo je platilo. Međutim, ono najbitnije je da on ove pripreme, imamo i popodnevnu, ne bih ništa unapred, ali da on prođe bez povrede, da, i videli smo na poslednjoj da ona dolazi. Naravno, verujte, on je mnogo daleko. Kada on bude na svojih 70-80%, ja ne verujem da ćemo ga mi videti sa 100, čak ni sa 90, da je to neko njegovo prošlo vreme, kad je igrao najbolji fudbal, ali ja mislim da i njegovih 80% je toliko superiorno će biti. Pravi razliku. Da će on biti svi prezadovoljni. Ivice, da vam kažem nešto. Ova dva naša momka koja su u beogradskom studiju, Ognjen i Goran, oni uglavnom prate Crvenu zvezdu i retko kada imaju priliku da postave pitanje vama, pa evo da im pružimo tu šansu. Ali samo da bude znatno kraće nego ono kada je u pitanju ovde bio Filip Holender, jer umalo da, čini mi se, zakasnimo i na drugu utakmicu zbog dužine pitanja. Znači, kratko. Molim vas. Ali evo biće pitanje za Ivicu Ilijeva. Slušamo vas, momci. Ognjen je specijalista za kratka pitanja. Biće kratko pitanje, s obzirom na to da su Crvena zvezda i Partizan baš blizu u Antaliji, da li postoji mogućnost, možda ne na ovim pripremama, da se odigra neki prijateljski duel između večitih rivala? Koliko je to realno? Pošto su Crvena zvezda i Partizan toliko blizu ovde na pripremama u Antaliji, da li postoji neka šansa da se odigra jedan prijateljski duel? Doduše sada na pripremama više ne može, pošto Partizan sutra ide nazad, ali evo u neko skorije vreme. Pa, ja, ajde kažem, živim za taj dan. Ja sam sportista i drago mi je što je postavljeno takvo pitanje. Voleo bih da se te tenzije smire, ispuste i da jednog dana takvu utakmicu doživimo kao nešto lepo, a ne puno tenzije i nekih ružnih reči. Što se mene lično tiče, uvek sam, možda je teška reč, onako za ruku pomirenja, jer nema tu nikakvih generalno problema, više to neki, da kaže, marketing i možda onako isforsirano ružno rivalstvo nego što jeste. Ja imam mnogo prijatelja i drugara koji izuzetno poštujem, pogotovo iz tog nekog perioda kada smo igrali, kao što su Lalatović, Ivan Dudić, pa braća Dudić, pa mislim Drula i da ne zaboravim nekog, ali Pjana, mislim, to su stvarno Vitaka, stvarno divni momci koji uvek posle svake utakmice, gde god da smo se sretali, smo imali jedni drugima šta, mnogo toga lepog da kažemo, tako da to nije baš tako kako navijači pretpostavljaju. Međutim, verovatno, postoje ljudi koji zarad svojih nekih interesa i pozicija forsiraju tu netrpeljivost, da bi njima možda bilo lakše da funkcionišu. Ja nisam jedan od njih i stvarno sa svakim iz Crvene zvezde imam odnos pun poštovanja i razumevanja. Mi ćemo uskoro imati i njihov studio, tako? Jeste, sad ćeš ti najaviti što nas očekuje u njihovom studiju, ako se slažeš, a ja prvo da se Ivici zahvalim. Hvala na saradnji tokom čitavih ovih priprema i Ivice, vidjet ćemo se naravno i u Beogradu. Hvala i vama, divni ste.